To kad je ovih bilo puno u Turskoj, onda su oni s tranzitima išli ovdje, Mađare. Kralj je bio Bula, Bela u četvero su bili i onda je, o, kako se on bojo. I onda oni su htjeli njega, ono, ubit ga, skroz. Onda su ljudi rekli, ne da Boga mi. Nisu ga dali. I onda on rekao, fala, fala, vidiš kako ste vi Zagreb dobri i ste vi. I onda je dao, evo kaže vama, kaže, Bula. I vi ste sad, možete ići, slobodni ste grad, možete otići na more. Grad ste slobodan, onda je rekli su, ne, ne, nećemo. Nećemo ići nikud. Slobodni smo. Onda je on ostao tu, ali nije uplašio se. Nije se uplašio Bula. On je bio Bula. Pravi. I nije se dao da ga Turčin gnjavi. I onda je dao mu Bulu i onda je Zagreb eto ostao na miru. O, daleko još godina ima to je prošlo, a nije došao. Turčin opet s tranzitima, opet idu. Ali nema više Bule da nas spasi. Sad neće nam niko dat, nismo više. Na obilaznicu smo napravili, sad smo slobodni. Opet, bez Bule. Oni su visoki do 2 metra, teži. Mogu i do pola tone, ovise kakva je godina. Imaju ogromna jaja, vidite ono je, abnormalna jaja. Sad, kaj gledamo, 2 jajta možda se... I zbog toga imaju duge noge, jer inače se jaja vuku po zemlji. Tačno. I zato su noge visoke kod noja i mala krila imaju, vrlo mala krila. No da vam kažem, ja sam došao pre taj kavez i to je bio jedan stvarno bezobrazan noj. On je jeo više nego drugi nojevi i nakon 2,5 sata eksperimenta ja sam uspio tog noja da svedem na obično pile. A ja sam donio noja da vidite kako... Međutim, izgleda. On je crko pod, nažalost, pa je poslužio... Ne, on mora da izgubi životnu formu kao rezultat tog procesa. I evo znači, kako... crkotina tog noja dobro služe za jelo, pa je ne. I ispečena. Sad ćemo evo, da vam ja pokažem. Smanjio noja na formu pilića. On je bio šepav, zato je ova noga, vidite, se odvojila. Dakle, i sada se noj može jest kao pile. Evo, poštovani gledalci, pogledajte, ovo je bio nekad doajen džungla, jeli, hodao je džunglom poput kralja, a pogledajte kolišnije sad. Deca su ga jako volila u zoološkom vrtu, meni je žao. Su ga Miki. Meni je žao što je on završio kao pile. Možemo probati, vidjet ćete da formula znači, radi. Da radi. Eto, poštovani, gdje je problem? U faci je. U tom je problem. Tako da gledate facu od njega i mene, pa mi imamo istu facu, kuš. U tom je problem, ne? Tako da, ono, kad gledate njega, uopće ne kužite razliku. I da, između njega i mene, ono, u faci, kuš. O, počino je! Ajde da me pogledaš malo bolje oštro pa da vidiš da sam isti Bruce Lee, da ja po korzu hodam, kažu, oživio Bruce Lee, vidi ga, Bruce, zovu svi, ja se okrećem, imam koji on bre facu, sve isto, crni pojas, treći dan, nijedem burek i radim sve što radi on. O, ljoko, ta fuat! Gledaj, kaže da je isti Kevin Costner, hollywoodski glumac što ima. Pa koliko fuan, fuat! Kaže da njih dvojica potpuno iste identične face imaju. A pa ne ona čoč. Ko da sebe gleda? Oće on uotači čoča fot. Kaže da Kevin Costner još malo lošije glumi od njega. Pa ne ona čoča. Nije Kevin Costner nije ništa posebno. Sad nam pogledajmo. Tu veliku sličnost. Koliko ja u stvari sličim gospodinu Tony Banderasu. Niste, opet se pogrešili, nije Bruce Willis na telefonu, nego je ovaj... Da, Tomać na telefonu, znam da sam misli Bruce Willis, pa dobro, šta ćemo sad. Dobro, doviđenja.
Če boće, Bruce Willis. Recite, vas zamijenju sa Bruce Willisom. Da, da. Vaša sličnost sa Bruce Willisom je fascinantna. Šta ako vam budu ponudili neku ulogu u filmu? E, ne budu. Na kojeg vi to američkog glumca sličite toliko, gospodine ministre? Pa ovako meni kažu da jako sličim na... ovoga, na ne znam nekog glumca, možda Richarda, ovoga, Gira. Kažu da svako ima dvojnika u svijetu, a vi možda, a šta, a šta? Pa gledajte, ovako sad ste me uhvatili ad hoc, ali odmah vam mogu reći da sam gotovo isti glumac u faci, mislim, kao Leonardo DiCaprio. Ja s njim mogu, evo, popijem kavu s njim, sjedim na Titaniku, sam mogao i ja snimat ono na pramcu. Ja ne bi mogao nikako primijeti da on isto kada isti sam znači, koji onda... Da. Gdje papa? Papa smijeće dobro. To mama nam ne da. Onda kaže, a zašto ste vi došli tu? Kako kama, onda nekada spusti da gledam omladinsku televiziju, onda je bude, onda nek, kaže, mama, možeš mi malo snijega dobit? A kaže, možeš pitaj tata da dobiješ snijega? Kaže, ti tata ima. A ja kažem, tata nam je umro. Kaže, mama, nije. A ja kažem, kako nije? Ja kažem, kako nije kad je buras? Buras! Imam umro, tata! Imam umro, tata! Šta ću, volim ribu, volim girica, gira. To je recimo jako dobar primjer da se, da se jede ribića, mala ribića. To je, odmah pokazuje jednog političara koji je brz, koji je vješt, koji je fleksibil. Panik fragil, spek zi dojt. Ja, gerne. Also, da li sagen Sie bitte ein Rezept auf Deutsch, so schnell, wenn Sie wissen, so bisschen. Wie soll ich sagen? Also, Deutsch spreche ich gerne und ich habe auch ein Rezept. Zum Beispiel Kartoffelsalate mit zum Beispiel ein bisschen Zitrone oder Kartoffel drüber, das schmeckt sehr gut. Das schmeckt. E, kod ovog primjera sam, naravno, tu... ništa nisam razumio, ali mislim da se radi, koliko ja razumijem strane jezike, da se radi o jednoj prekrasnoj salati, što je isto, ovaj, to je krumpir salata koja je, je vrlo jednostavno pripremljena sa nekoliko pari, obaže pari i kapi citrone, što daje svoju posebnu snagu, ja bi to osobno isto preporučio, naravno u pauzama sjednica sabora, jer se ne može opteriti za puno hrane, jer se ne može ipak odojiti, ne znam, sad je, nek se malo je, uđi na se napraviti, vrlo je dobar jezik. Pogledamo sad još jedan primjer kako neki političari zaista ljube hranu i jedu sve redom. Pogledajmo zajedno. Što sam pojao, vidim švedski stol, nema Šveđana, ja privukao stolicu fino, narezao si kruha, gore metno poštete, luka, crvena paprika, malo narezao, to kao predjelo, onda sam ju udario poračića, liganja, ovoga, gavučića, nešto, sve što je fino, od mora, pa sam onda na svinju prešao, pa na kokoš, pa sve sam pojao što je bilo. E pa to je moj čovjek, evo pogledajte, to je moj čovjek, dakle čovjek koji se razumije i u hranu, i u politiku, i u glumu, i u kazalice, i u televiziju, i u sve se razumije, zato sve jede, dakle hrana bi se mogla i podijeliti isto po strukama. To će se vidi da glumci, oni malo jedu, oni jedu blesave, lošu hranu i tako dalje, zato su glumci. Isto tako, čovjek na tokarskom stroju, on ujutru pojede gulaš i tako dalje. Dakle, vidi se točno po strukturama kako se čovjek jede. Kad čovjek ovako sve jede, kad se ubije od hrane, to se zna onda da je jedan široki nadzor. Evo znakovit primjer jednog uvaženog političara koji odbija jesti i stajati u redu. Ma dajte da ga vidimo. Socijalni bunt. Evo, dajte da ga pogledam ja. Ne zanima me to. Tako da ja zapravo u redu nisam uopće. Nismo zato jeli gusku. Sad nije red da popustim. Oni koji kuhaju znaju dobro za me, ako treba bit ću gladan komunist. Pa ne, to ne može, politikom se ne može baviti. Ali ovdje se javlja ipak jedan bunt prema uopće stajanju u redu za nešto. To je, oprostite, bunt protiv vlastitog organizma, to nije bunt protiv ničeg drugog nego protiv vlastitog organizma. Znamo svi da se mora jesti, da se mora hrana unositi, to je, oprostite, jedan nonsens obični. Dobro. Eto, to bi bilo sve za večeras, ja vam se zahvaljujem. Ja se. Zbog velikog nosa, ti imaš veliku pušku, kažu mi žene, bez obzira što je velik, ja sam Bog. A kako mladi dočekuju najluđu noć i kako će je provesti, saznat ćemo uskoro.
Dobar dan. Može jedno pitanje, samo malo. Recite ovaj... Ej, telka. To za telka. Telku. To za telku. Za koju telku? Čire Buros. Gdje je za telku? Recite mi ovaj, kako mladi provode najluđu noć? Kako ćete vi recimo provesti najluđu noć? Nema tekme, da je bar tekma, novogodišnja tekma je. A ko je ko? Neka turneja novogodišnja, ko ovi kje skaču ko majmuni sa skijama, da bar sad imamo neku tekmu. Di si? Samo malo, recite ovaj, običaje u mladih Hrvata... Neka mužiće! Običaje kod nas mladih Hrvata, jeli, da se čak i malo popije za... Jeli, najluđu noć. Kako, nemam pop, spušimo od Srba dole u Madridu, je. Znaš, kje sruši se, htio se s glavom sruši stadion, je. Pazi, to je kad se stvarno, kuš jednu tekmu, kuš. Srba je, bili smo, prvo ja smo bili dole. Znaš, kje je ome? Kube jednu tekmu, kuš. Znaš, kje smo im radili, je. Odmah se stadion se kuš zruši, odmah. Prvo, džedo, frer, kje je neki frer, španska serija, kje neke? Samo malo. Ne, nije reč o tome. Reč je zašto mladi piju za novu godinu. Kaj, treba malo, Joe svrče, nek se popljeni gembač. Gembač normalno, poslije pilinkovac, kje dodamo frula? Kje dodamo ove godine? Pive malo onda prirežeš s konjem, kuđeš, s konjem malo prirežeš. Frula ima! Zakon. Znači, kje frula ima vino, je? Jaaa! Čemu je plan? Recite. Joj, sam je telka snima, čekaj, buš popri, idemo, poslijem kino je. Nađemo se tu, kuđeš, teško za 10 minuta. Lici, kaj moram doći doma? Kaj? Okej. Vi ništa, vi samo podužite dalje. Evo ovako. Okej, okay, vidimo se. Vidimo se gore, na dolcu. Samo malo, recite, a kakva je uloga opijanja za novu godinu? Pazi, to je već tradicija. Luda noć, zakaj se zove luda noć? Kuš, to je de facto tradicija, de facto to, kuš. Što znači de facto? De facto je to tradicija zato što... Ne, što znači riječ de facto? Pa kuš, to je ono, kad je neke ziher, kuš, kad je to stvarno, kuš, tak kak je. Ubijemo se! Pos džitre malo, male bubile, bebe bubile. Ubijete se doslovce ili odak? Okić, malo Simbas i ono gembače. Onda koliko vi popijete vi osobno recimo za nas na novu godinu? Sad smo skrivali 40 botelja buraz jaje. Da, za žičbo. Za žičbo, je. Znaš kje je bilo vodilo, ne? 40 botelja. 40 boteljki lagano, ali cijelu noć je. A kuš, kupili smo sad 3 gajbe pive i par litara žestice. Prva napravil, Džoju, par litara žestice i... Što je napravil? Džoju, si puknem Pinkiće u okmić i samo ploj me. Don't drink and drive, smoke and fly. Dakle, vi se i drogirate uz to što pijete. Ma kje je to, daj, ti isto muljaš, kje je droga, ono, to je malo samo za veselicu. Zar vam nije dosta? Pa ne pikam se, evo. A zar vam nije dosta ovaj 5 litara konja kada popijete, nego što još morate i drugi? Malo za ono, kojiš za škvadru, evo. Ma ne, znaš kaj je problem? Problem je kojiš kaj se zatvori, svi dućani se kojiš zatvore i onda nemaš kaj, kojiš. I onda, ne bi bilo ljepše provesti najluđu, zar ne bi bilo ljepše, recimo provesti najluđu noć uz nekakvu knjigu, uz razgovor sa društvom? Je, kaj ne, metnemo si mi knjigu pod grem, Pod grem? Kojiš da kao on, što zekneš u stola ti ne preskače ploča, metne knjige dve, ja, onda ne preskače. Ja metnem knjigu kuš kad im spavat, kuš. Ti ma, eto knjigu, od knjige si, znaš kje si od knjige napravim, onak si od korica si napravim ove filtere. A koja je zadnja knjiga koju ste? Koja je zadnja knjiga koju ste pročitali? Ja sam čitao priču djevojci, kaj frej radi unutra. Ja sam ovog čital, zadnju sam čital, Zagora sam čital, Zagora. Ne, knjiga. Ne, pa to je crtana knjiga. Vinetua imamo zajedno, buraz ja imamo Vinetua. Da li imate kakav pozdrav, recimo za novu godinu, što biste željeli, recimo hrvatskom čovjeku? Da, Dinamo ne zruši stadion. Či ja, znaš kje, polodim kje rade s tim, to je katastrofa, i svi ovi kje... Zašto mu ruši stadion? Ne znam. Pa, zgubrili su tekmu, kje ne znaš. Zašto ne bi bila Kroacija, a ne Dinamo? Molim? Mislim, zašto ne Kroacija, a baš Dinamo? Kje, provociraš malo, a? Smiri se, nemoj. Ne, pa samo pitam, zašto? Nemojte takve pitanja, jel... Skoje si ti telke? Zašto ovaj... Skoje si ti telke? Zašto ne bi bila Kroacija, a ne Dinamo? Daj, nemoj snima to. Zašto bi bila, zašto Dinamo, a ne Kroacija? Daj, nemoj... Kaj ti je Racku? Kaj je? Daj, nemoj snimat ovo. Prekini snimat. Rat je okončan u susjednoj i nesvrstanoj Bosni i Hercegovini, pa se ljudi počinju baviti i stvarima od životnog, običnog značenja. Ne samo obični ljudi da metu ulice, sade, voćke, obrezuju
pače voćke, nego i rade sasvim obične stvari i ugledni političari. Pogledamo iz ova dva primjera o čemu sanjaju neki i čime se neki bave. Hoću odmah ključeve da samo tako mogu upotrijebiti svoju vozačku. Hoću voz bijelu Ladu, onda ćemo poslu. Gazda Gaviću, golf je ko beba, sve u redu. Dobro, hvala. Mi smo na mom novom autu, prišarafili smo mu amortizere, ovjes, još treba registraciju, uglavnom bit će on pravi, premda ja ne stanujem blizu. Ja sam bato Apolon među muškarcima, bez obzira na to kako je zube nosim. Oni su mi prednos kad barim trebu. Uvijek ih osvojim, ne samo mislim u ratu, nego i u miru dajem časove onim neznalicama koji ne znaju ništa, ne znaju. Odu ženi, a posle ne znaju ništa. Na Kosovu je otkrivena nova lozinka oslobodilačke vojske Kosova. Uhvaćeni su mladići kako dovikuju jedni drugima i dakle razvijen je novi jezik komunikacije među ovim pokretom otpora na Kosovu. Pogledajmo lozinku koju je snimila naša ekipa slučajno jer su išli snimati otvorenje nove poslovnice Dione u Peći. Da. Hoću kas, mjerta, tu kola, hoću ak mor tas tjes, es, ako šeš ti artu, giz mor tjer, tjes, a fjer ti snijaš ća čuvama kas. A što misli naš penzioner, obični umirovljenik? Prostite trenutak, znam da je možda neumjesno, možda vam se neko žuri. Ne, nigde. Tim bolje, radimo sad nešto kad pitamo ljude. Recite, da li u novoj, dakle 1998. kad bi mogli oživjeti jednog čovjeka, samo jednog, koji bi to čovjek bio? Samo Staljina. Staljin je jako potreban današnje vrijeme, ne samo u našoj državi, već u cijeloj Europi, u cijelom svijetu. Svaka socijalistička zemlja koja je se rasturila, raspala, viš na što je došla. Došla na jedno teško siromaštvo, nerad, nemaju šta piti, jesti. Ja bih vratio Staljina. To bi Staljin sve sredio. Zašto Staljin? Pa zato što ja ličim jako na Staljina. Isti sam Staljin, ja čak mislim da mi imamo neku vezu familijarnu sa Staljinom. A kako mislite da bi Staljin riješio situaciju u Hrvatskoj, političku, geopolitičku, socijalno? Čvrsta ruka, batine i zatvori. Treba sve zatvore oživiti ponovo, treba ponovo nadozidati. Ako zatvor ima 4 kata, treba nadozidati još 4 kata. Goli otok treba otvoriti kao Goli otok i treba samo disciplina i batina. Recite mi, zna se za jednu hrvatsku uzrečicu, batina iz raja izašla. Da li ste vi pobornik takvih? Batina iz raja izašla. Ja mislim da je raj batina. Ja mislim da je u raju tuku. Nisam bio u raju, ne daj Bože da završim u raju, ali batina je majka, batina je sve. Da ja nisam dobio batine, ja bi sad ovdje vas zbo nožem. Mnogi stranci dolaze u lijepu našu, ne bi li ovdje proveli najluđu i najljepšu noć. Pogledajmo samo jedan primjer od gro primjera. كيف رد قضي رأس السن؟ في الحقيقة رأس السنة بعيد عن الأهل بعيد عن الوطن حاجة فظيعة جدا جدا وخادي زي برضو هنا نحن عندنا هنا في البلد دي هو الأصل وهو الكبير يعني وبالنسبة لخادي زي يعني أنا بقول لهم كل سنة وانتوا طيبين ولكل المواطنين وفي الحكومة وفي الخادي زي لأنه نحن بنحب البلد دي يعني ويعني الواحد بيعتبرها في الحقيقة الوطن الثاني لنا وبهنيه من كل قلبي ومن كل الإخوة اللي بيتكلموا لغتي وكل الإخوة اللي بيحتفلوا. شكرا. بالنسبة وشكرا لكم ولخادي زي. Конечно.
Daj neki smiješni maslin da nek bude. Može. Prosti, nemojte mi prostorice, priča zabranjuću. Zabranjujem ovog trenutka. Evo, ja bi ispričao, ne dam, evo. A samo pričaj, šta te briga? Dovala. Hvala, gospodine predsjedniče, ovo što ste mi doborili da ovo ispričam. Ja imam, naravno, viceva kakve niko nema. Na tome sad ću ispričati jedan, oh, bože moj, improvizacija. Ide cvrčak, riba, ovaj, tapir, dva mrava i vrana. Po šumi. I kaže mrana sad cvrčku, kaže, prvo cvrčku, kaže. Ideš cvrčak, kud ideš? Ne znaš kud ideš. Ja sam rana, ja ću ti reći kud ideš. Na, tapir kaže, nemoj mene ovaj miješat u to. I na to ovi svi uglase nasmiješe, a ova mala dva mrava vrijedna naš rade ovo ono, kažu, a ako ćete se vi svađat, mi ćemo otići, oba dva. E, i sad, tapir kaže, nemojte mi, kaže, rad scene, kaže. A vrana kaže, imam pod pazuhom sira komad, e, ja ću na drvo gore na granu i kad gore se popnem, e sad, kaže tapir, kaže, a ako ćemo mi sad o tome ko ovdje koga zeza, onda najbolje da ja odem, a da ostanu ova dva mala mrava, pa će vrana vid ko je od nas bolji, a ko će prvi done špilje dotrčat, ta je najbrži od svih životinja u šumi na svijetu tom bijelom. I odite tamo, sjedite, a pa ćete vidjeti kako ću ja otrčat i neću se uopće obazirat na vas. I kaže ona, dobro. I kažu, mravi, nemojte me zabavat. Pa nisam ja ovdje mrav, ako sam mali, da ja ne mogu ovaj prije vas sve napraviti. He, mravi, hoće oti sad ova brada. A na to će ova vrana, popela se već na granu i drži sir pod pazuhom. E, sad ovo da, ovo kad kažem prije, ova tapir kaže. E, ovako sad, odmo mi svi, kaže, u kućicu i tamo ćemo se napričat, dosta i najest, a onda ćemo jedan drugog vid ko je najbrži ovdje, ko stane, nema ko se smjesta, ja ću prvi njega dotići ovdje. E, to je bilo, recimo, primjer kako čovjek iz više viceva može napraviti jedan, a da je i taj smiješan koji svi ovi koji su njegovi sastavni dijelovi. Jer ne možete vi samo od jednog vica ispričati jedan vic. Vi možete od dva vica ispričati. Dva vica, jedan vic napravite da je opet smiješno. Ali tu treba ipak neka sposobnost da čovjek shvati poantu od dva vica, pa da može od ta dva napraviti jedan koji je opet smiješan. Jer tako se rade prave velike. I znam ja ko je taj ko meni ispriča dva vica, ja njemu vratim tri vica. Na njegu. Ja recimo iz rukava izbacim tri, a on meni se čudi kako ja mogu iz tri vica napraviti jedan, a da je opet smiješan. Prema tome, treba znat, ljudi moji, gledajte ovako sad, ja mogu sad, evo recimo uzma sad za primjer, recimo riba i, drugi ću ispričat, ide recimo ova ptica. Ptica ide sama i gleda dole zemlju i kaže vrani, evo vrana, ti ovdje stani gdje sam ja, pa ćeš vidjeti šta ja vidim. To znači da treba tako vid pričat, da se čovjek zna odmah snaći. Ko šta ste, i nemojte mi ljudi govoriti da niste u stanju shvatiti vic jer se vidim da se ne smijete. Uopće se ne smijete, ja sam ga sad ispričao. Sad ću govoriti jedan vic, poštovanje. Sad, evo, jedan, samo malo. Jel dobro je? Nikako pogoditi. Nego... Reče o vicovima. Ja znam jednog, ali nije dobar. Prema tome, ne znam. Nije dobar. Pa možda da ga ispričam. Samo da vidite, zato što mene misle da ne znam ja pričat. Ne znam viceve. Ali vi morate sudjelovati, to je takav vic. Evo idem, recimo ja ću reći koliko je sad. Prema, evo, mislim, ja moram sad reći, recimo, jedan grad ili državu, recimo, sad sam rekao Mađarska. I vi morate prema tome, kad ja kažem, recimo, Mađarska, i sad vi ćete reći zašto sam rekao Mađarska, a ja ću reći
zato što nije ona ta koju sam ja mislio prije reći malo. I to je smiješno. I ja mislim da je to dobro. I takve, mislim, zemljopisne više viceve moramo pričati. Zato što, recimo, evo ja kažem, recimo Bugarska ili neke druge zemlje, a vi sad kažete zašto, i mislim, zašto sam ja to rekao, i onda je smiješno kad ja kažem neću reći. Gdje je problem? U faci. U tom problem. Tako da ako ćeš uletiti trebi nekoj maloj, onda moraš pripaziti na facu kujiš. To je problem. Tako da uopće ne možeš razmišljati o drugom. Da. Nego nafataš se trebi i udariš po njima. Podaš se, brate. Ja, bre, lično nemam nikakav pristup ženi, ne moram, bre, o tome da brinem. Imam, bre, otac koji ja se ubijam od ćevapa bureka, jedem kod kuće, gledam televizor, razumeš, ležim bez veze, a otac dovede neku ženu. I ja onda uzmem, nakon 3-4 godine mi se upoznamo i tako to krene prema tome. Ja ne mogu... O, kokoću! Gosin, klaj kaže da fata žemske na najmasniju moguću hranu na masnu. Pa kokoću! Gosin, klaj kaže, one potrebu za odojkom gotovo svaki dan imaju. A pa kokoću! Odojka pečeno, kaže. Pa čuća, čuća! Janje, ti ne masne ono polizat mast ono i stavlja. Pa koka čuća! Ma nema nego masna hrana krvavice. Rivć, vas je slos, vid important, vid woman. Ja, weiba, Frauen, Mädels, das ist alles sehr wichtig, aber man muss einfach aufpassen, wenn es sowas kommt, gar nichts unterschreiben, gell, da gar nichts unterschreiben, das ist wichtig. Bubica moja, pikulica moja, mala, sunce moje slatko, jeste ti meni pripremila da, ono crveno obuće, pusti ploču i malo baci ono džemper na lampu, znaš kako ja, dobro, dobro, doviđenja. Joj, kad se čepam. Recite, vi slovite kao veliki ženskar. Da, da. A šta ako te žene jedan put budu shvatile da, da ih je više, a ako budu... E, ne budu. Ok, treba se upucat ženski, cine. One vole kad si papak, ono, kojiš, moraš molit, žicat, klečat, pred njom opet žicat, visit pod prozorom, molit, plakat, žicat ju, stalno, ono, žicat... Recimo, šta čovjek treba naprijed da uvati žensku? Pa šta, šta, šta? Pa, gledajte, u ženu treba uvijek prvo politički profilirati. Dakle, ja prvo što napravim, ja nju recimo navabim, učlanim je u HSLS. I onda kad je učlanim, onda normalno puštam joj svoje govore, puštam ploče Elvisa Preslija, ne znam, neke zgodne ploče. I onda kad treba, pustim plin iz boce i onda ona omami se, pa onda kaže da... Da. Vjerovatno, djevojčice ovdje posmatrate velikim očima. Evo hoteli, kućice i gore sjaj sunce. Tako, Andrija, da znaš, ništa to nije strašno. Ako te devojka ne voli, verovatno voli druge devojke ili nekog drugog dečka. Ali mora da te neka posmatra iz nekog ćoška, iz nekog ugla i samo čeka da joj priđeš. Prema tome, ništa to nije strašno, ili tako, plastično? Tako je, tako je! Sad ima još jedno pismo koje će da pročitamo, a isto za oficijsku poštu, a piše nam Stane Brovet. Da vidimo. Šta nam toga lepog piše Stane? Draga oficijska pošto, imam 63 godine i general sam. Jel bi ti teo da budeš general, plastiče? Naravno da bi teo, kao ne bi teo. Piše vam u nadi da moje pismo neće završiti u košu za đubre. E pa vidiš, malo si se prešao, da nije završilo u košu za đubre ne bi ga ni čitali sad. Zovem se Stane, a prezivam Brovet. Jako me stid što sam Slovenac, ali drugovi kažu da to nema veze. Imam jedan veliki problem. Na sednicama gledam kako se drugari smeju vicevima što ih priča Jović, ali samo ja ništa ne razumem. Da li sam zato glup, molim vas pomozite mi. Kako to da ja ne shvatam nijedan vic, a drugi shvataju? Da li da se smijem na silu? Vaš Stane. Plastiša, da se smije na silu, Stane? Ne, zašto mi se smijemo na silu? Naravno, kao što veli Plastiša, ne možeš da se smiješ na silu. Jednostavno ostavi to društvo i otiđi nekog gdje su svi ozbiljni. A evo, kao dokaz, to je i verovatno Stane. Evo, tu je Stano. Brovet, evo, jedini je on ozbiljan. Svi se drugi smeju, verovatno nekom štosu dobrom, ili vicu, ili nekakvom primirju dobrom. Sunce sija, samo je Stane naš ozbiljan. Stane nije sve tako crno, sigurno. Smijat ćeš se, ima vremena iza tebe. Evo, hoćemo još jedno. Šta veliš, Plastiša?
Ucimo, ucimo. Evo još jedno ću da pročitamo, Plastiša. Piše nam Ratko Mladić, Takovska 10, Knin. Šta veli naš Ratko? Drago oficirska pošto, moje ime je Ratko Mladić i imam 52 godine. Inače sam general major po činu. Ja sa svojim drugovima imam kninski korpus. Lepo ratujemo, ništa nam ne fali. Kada sve osvojimo, ja ću onda lepo da dajem imena gradovima koje sam osvojio. Naprimjer, Ratko umjesto Drniš. Zatim Donji Mladići, pa recimo Ratkova jezera umjesto Plitički. Ali imam jedan problem. Neki moji drugari bi isto želeli da daju imena gradovima, ali sam se ja prvi setio. A ovaj, inače puno lažem, PS, i ne mogu da se rešim tog problema, zašto ja uvijek sve lažem? Ratko iz Knina. Gledaj Ratko, u tvojim godinama normalno je da lažeš pomalo, samo laže se onda kada je korisno, nemoj da lažeš bez veze. A inače za ovo što si rekao, da se ti prvi setio, ako su braća Rajt izumila parni stroj, šta bi onda da nikoga drugi ne upotrebljava? Evo ovdje nam je i Ratko nacrtao lepo sebe sa nekakvim tenkićima, topićima, haubicima. Evo, to je on i njegovi drugari tuku Jelina dečicu koja se igraju sa psom ili mačkom i tako ometaju mir. Popodnevni, mislim, mir građana. Evo, tu ih tuku, čak jedna gazela bombardira. Evo, krmača pada na psa. Tako, Ratko, nemaš čega da se brineš. Ako si se ti prvi setio, to ne znači da moraš drugi da ugnjetvaš zbog toga. Ali tako, Plastiša? Je, je, tako je! Je, je, tako je! Inače, sad smo došli do rubrike koju popularno zovemo Kako lako? Zašto? Evo, neću. Zašto? Pa šta? Pa neću. Pa zašto? Pa evo, pa tako, pa lako. Pa šta ima veze? Pa nemam veze. Pa lako, pa tako. I puno nam pišete na temu kako da se naduva balon. Kako da se naduva balon? Prilično jednostavno. Evo ovdje smo za vas posudili jedan balon. A balon ko balon izgleda, gore je uzak, onda je sve širi, širi, pa je najširi ovdje. I onda je dole uži, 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 nestaje, nema ga, evo, ništa dole. Znači, on ima jedan svoj oblik, karakterističan. Jedan kraj ima rupicu ovdje, jel? A drugi nema rupicu. I onda ovu rupicu staviš na usta i puš, duvaš, evo ovako. Znači, to je balon. Je li tako, Plastiša, da nije to problem? Nije, nije problem. Zašto bi bio problem? Eto tako, došli smo do kraja večerašnje emisije. Pišite nam i dalje. Vaša pisma, ova će da bacimo. Ova će da bacimo, a za druga ostaje mjesta. Znači, pišite i dalje na našu adresu. Takovska 10, 11.000 Beograd, za napomenu za oficirsku poštu. Čujemo se i vidimo sljedećeg utorka. Doviđenja i zdravo. Jel tako zamišla? Jeste, jeste. Što ćeš ti da budeš kod dorastiš? Oficir, bravo, bravo zamišla. Pa ti si tako dobar plastični dečko, jel da? A ima i sličnosti s tapirima, jer i dalmatinca kad osvjetlite farovima, on stane pa gleda. I onda ga vrlo lako ulovite. Ja po noći obično... Pa ja i moj očuh kad smo iz Mađarske išli. Da, idemo po cesti, dalmatinac da će pretrčat i mi samo duga svjetla kako smo pali, on je stao kukopan. I onda smo ga stavili na stražnje sjedalo i poveli ga do Zagreba. Ima s njima dosta anegdota. Ja bi prije svega, kad se zaprašio ovi komarci po Novom Zagrebu i to, ja bi razlučio žito od kukolja. Kaj bi razlučio žito od kukolja? Možeš ti zaprišivati komarce, pa umru druge one životinje, one baje male, one bube što pužu one. Ja bi, jel, samo komarce, a one baje, one male, one baje, one bube, one Volkswagen i to. Keferi. Da. Ne bi, ja se ne snalazim među pojmima najbolje, ali to je meni sve zlo i naopako. Sve mi je to sumljivo, ne znam, ja sam po prirodi sumljičav čovjek, ja ništa ne vjerujem. Kaže ljudi na mjesecu, kaže, pa nja struju ovaj totalitarizam, nas je trovao godinama. A mi smo čak gledali, snimili fino Delibaška pješčara ova, snimili oni ljude, imaju na sebi nešto, ko Beagi stavili balone, pa na glavu stavili ovaj nekakvu kantu, ko Beagi ljudi po mjesecu. I ja odmah knjižicu iz partije. Ja sam rekao, druže, tad je bio Jakić, ja mislim, u komitetu,
dobar dan, dobar dan, šta je bilo? Rekao, evo ti knjižica, zašto? Stadek ukupan. Rekao, jel ljudi na mjesecu bili? Da. Tu! Pljunuo sam ga usta. Mogu mi je drugu, ko drugu u četiri oka reći nisu bili ljudi na mjesecu, to je da mi progres samo malo posnijemo, ali kad mi laže moj iz komiteta, pretpostavljeni prvi da su ljudi na mjesecu bili, evo ti brate knjižica, pa ti, a s njom kud oćeš, možeš i na mjesec ako hoćeš. Ja ne znam, to je u oči te laže. Pa reći, ali su isto u oči ga lagali. Da su ljudi bili na mjesecu, nemojte. To je nespojivo sa jednim materialističkim društvom. A recite, jel biste vi neku nagradnu igru možda na televiziji? Pa ja bi dodjeljivao kola ljudima. Ja bi kola, recimo, ova Škoda Favorit nova. Pa to bi se raja potrgala, potrgali bi se za one etikete, pa to bi se klalo po cesti. Za etikete one i to. Recimo, bilo koja kola da se daju na. I ono mi se sviđa, ona reklama kad probije one kartone. One Renault 4 kad probije kartone, pa... Pa se onda kaže Kobayagi, vidite koliko je jak, ne znam šta mu kažem, tako. Mali div. Tako bi ja isto. Da. A, kola dodjeljuju, to je meni... Kola ili mali kućanski aparati, male mašine za veš, male ove mašine za pranje suđa, mali kuhinje, mali regali, to sve minijatura malo, da ipak radnička klasa si može priuštiti. Ja bi recimo koji je siromaštan, da ne bude da nema regala za kupiti, imaš al manji. Kupiš od po metra regal za 100 miliona. A daj par milijardi, dobit ćeš pravi regal. Tako da radnička klasa isto ima, samo je malo u dimenzijama, mislim, razlika. Ja bi isto. Ne može uzeti nova kola, uzmi Juga ovakvog. Jugo od dva pedlja, pa ti lijepo isto imaš Juga. Ja bi za radničku klasu da može živjeti. Pustite vi ove birokrate i to. Radnička klasa mora živjeti. Radnička. Se isto može priuštiti. I radnik bi nekad meso jeo. Nemojte misliti da radnik ne jede meso. I radnik jede meso. Male svinje, male polovice. Recimo pola kila svinja u tetrapaku i isipati ih u lonski kuću. Vodom je, ima. A tapiri? Pa, tapire smo spomenuli, ja bih volio da tapiri budu što više u televizijskom.